spavaš? One, kako si se izvežbao sa klapnom? Nepotreban si, druže, više. E, si u fazonu, ja to radim bolje ili priznaješ da je možda vreme da neko drugi preuzme? On je timski igrač kao Jokić. Ne, pa, odlično. Mora mlađima da se prepusti, ono... jebiš one, pape, pape. Lupanje klapa. Nije njuz, dakle. Da, šta ima novo? Šta to beše? Vlado, znaš li šta je nije njuz? To je kad je kao njuz, ali nije. Bravo, ova kefalica nam je dobro prošla. Da, ovo je bilo najbrže. Kefalica, ali ova odrasla osoba koja isto odgovaraju glupo. Najbrže objašnjavanje ikad. Okay. Imamo nekoliko vesti. Yes. Jel ja čitam? Ajde čitaj ti ovo, ovo je, pošto je prva sportska i aktuelna, a ti si dosta u tim temama. A imaš i taj glas? Temama. Direktor, jedan od direktora Telekoma, dakle nije direktor, direktor Telekoma Draško Marković hoće da bije Partizanove igrače. Dobro, ovo je Nenad prepričao, nije naslov ovakav, ali zapravo jeste taj događaj bio. Pa tako je bilo, da, ali on je u stvari, koliko sam vidio, direktor ljudskih resursa i mene sad zanima kakav je razgovor za posao kod njega. Za koga navijaš? Izađi napolje, majmune. Da ti je CV, majmunčina. Znači, postoje neki snimci kako on uleće, ne uleće na teren, ali je pa, krenuo je nogom, uleće. Da, u pitanju je treća utakmica, prva utakmica gde je Zvezda domaćin i pre utakmice bile raznih incidenata i neki navijači iz prvih redova su dobacivali nešto igračima Partizana, nešto se s njima psovali. Što su im dobacivali upaljače i novčiće? Svašta je bilo, mada priznam da nisam gledao utakmicu, gledao sam posle neke snimke i jedan od njih identifikovan. Mislim, ti navijači iz prvih redova uglavnom se zna ko su, ne možeš ti tako da odeš u prvi red, ono. Tako da su onda otkrili ono, dan nakon utakmice da je on jedan od direktora u Telekomu. Čekaj, on je sponsor Telekom? Pa Telekom je sponsor i Zvezde Partizanu. A onda ima pravo. Da, onda i kao ja te plaćam, mogu te gazim. Da. Mogu malo ti izudaram ako treba. Nisu videli ugovor što su potpisali. Ono, sitnim slojima, smijete direktor. Ako gubite, iznabadat ću vas sitnim slojima. Čekaj, koga je, napadao je Partizan, on je zvezdaš? On je zvezdaš, okay. Jeste. E sad, opet je, nije njuz saopštenje koje je Čović i Zvezda koji su objavili kako to zapravo nisu zvezdini navijači, nego su to, mislim, jako je zanimljivo izgovoriti, jer kao baš je nemoguće to iskonstruisati, da su to maskirani navijači nekog drugog kluba, nisu rekli kog. To sam vidio, da. Tako da znači, zapravo on, to... On je zapravo navija za Partizan, ovaj direktor. Za neki tele. Drugi klub možda ispod navija. Ispod ovog dresa ima možda, dres Partizana. Možda navija za Spartak i Subotice. Nikad se ne zna, da. A on se nije ni krio, to što kažeš, provalili su koje. On je vrlo bio. Da, ne možeš baš, mislim, ako si na takvoj nekoj poziciji više i da ostaneš kao da niko ne zna ko si ti provali, ljudi to možeš znaju. Možeš ako sediš i ne radiš. Jedino ono, to, ako ne praviš da, sranja ili ako se maskiraš skroz, ono, da nosiš veštičke brkove. Atmosfera je tako, ponesete, znaš. Mnogi tamo padnu na tom testu. Možda je čuo da je neko od igrača Partizana da je na SBB-u. E, da. I onda šta, hteo da ih ubedi. Alo, da... raskini ugovor, da, moguće je. Hteo da im pokaže koji paket im nudi ono. Za jedan dinar, pazi sad, krenu naravno na tri meseca. Krenu da kopa oko klupe, oko kanala. Da uvodi kabel. Da. Malim što zamišljam ove iz Telekoma ko krtice. Samo idu okoli i kopaju. Tad ih vidim samo. Pa oni samo to i rade. Ali ja stvarno neću nikad oprostiti njima. Baš sam pre neki dan šetao i gledam na što liče trotoari. Oni nadrealni. Ali zakrpili su. Drugom bojem. Pa dobro, sad i ti. Ali to će da su jednači sve. To bi bio najveći problem. Da. Nije mi najveći problem to, ali mi je to nevjerovatno kad kao imaš svu bahatost i možeš da radiš šta hoćeš i raskopaš i... Kad već krpeš palje, zakrpi da bar gledaju čarno nešto, mislim, čisto... Da. Budi malo u bahatosti nekako... Ali to su naše gospodin. Pare. Budi umereno bahat. Zakrpi, oni su uštedili da, zakrpi bar ono kako treba. Da, nevjerojatno mi je da ne možeš da ubodeš ni približnu nijansu sive koja je već tu bila. Kao, baš a, trebaš teško da... je to vremenom po sivi. Dobro, s obzirom na to da su bahati, znaš, dobro je što uopšte krpe te rupe. A misliš to kablu, kad srozaš kriterijume? Da, da, bukvalno sam u fazonu, ono, kao mogu da dođu, polože kablu i samo ostave rupu, tako. Ili obrnuto, oni koji ima SBB, njemu iskopaju rupu. Samo da upadaju svi ljudi. Tako da sad je ovo još i dobro, da, treba budemo zadovoljni u stvari. Da, pa to, treba manje očekivati. Baš smo pustili kriterijume. Pa moramo, tako je. Ali dobro je fora, ako je on u ovim HR-u, u ljudskim resursima, nema ko da ga pozove na razgovor. Pa ima tu srećnu okolnost. A mislim jedino da ga pozove ovaj direktor što je iznad njega, ali da. Ali i on navija za Zvezdu ali možda. Ne, ali zamisli, znači njemu treba da se ljudi obrate koji imaju neki problem s kolegama. Da, maltretira me kolega. Nabodi ga. Ne, kao, za koga navija? Grobar. Nabodi ga. Ugazi grobara.
slobodno ga ugazi, imaš me blagoslov. Ja se nadam da postoješ neki, on stvarno je direktor, znači on je tu kažem na vrhu piramide u HR-u. Direktor HR-u u Telekomu, tako sam pročito znači, je sad, da li je ono to trenutno, tačno... Okay. Ljudi koji su u HR-u treba da umeju da priđu ljudima, da komuniciraju. On je i Mariniki Tepić pred 2-3 godine prišao kad je se uključivalo ispred Telekoma, pa je ono malo gurkao. Pa on je imao te agresivne neke ispade već ranije, to... tako da nije mu prvi put, očigledno mu je to ono... Su neke nove metode. Da. Pa i tad je prošao nekažnjeno i sad, je li ima neka kazna za kada gledaoci ulete u teren? Pa on može da bude nešto kažnjeno, ono, ne, da plati nešto. Podnete kao krivična prijava, to sam vidio. Ali ne znam što će bude s tim, verovatno ništa. Ajde, vidjet ću. Pustit ćemo nadležne da rade svoj posao, što bi se reklo. Ovo, na primjer, u NBA-u ne bi moglo da se desi. Ma da je tamo Jokić imao s onim vlasnikom Phoenixa. Jeste, da. Ali na kraju je ispalo da je Jokić kriv. Nije niko kriv. Morao je on da platiti 25.000. Ali nije vlasnik baš preskako da bije Jokića, nego je to bilo... Uzmu loptu, ovi se kao malo je pao. Možda pa kad ne ume. Pomirili su se na sljedećoj utakmici. Pomirit će se ovi, pa ajde vidimo. Četvrte. Da neki igrač Partizana donosi mu loptu i ga nabode. Da, moramo i mi da gledamo pa, što dobro, radi ali... na zapadu i kao u NBA se pomire. Valjda ti bi će sve ovdje... na zapad. Pa dobro, ali šta, ovi ako plati neku kaznu, kome on to plaća? Košarkaškom savezu ili kome? Sebi u... Telekomu. Ne znam kako to ide, ali da, ali nije ista paralela. Zvezdi, što već i radi. Pa to ću kažem da, kao, jer ako plati kaznu nekom klubu, to je praktično, možda, samo mogu da prebiju. Ali ono. Startu ti koncept, imaš možda firmu koju sponzoriš. Možda tako, izvini, finansiraju, možda tako sponzorišu. Aha. Jer ne mogu da naš ono legalno, nego kaj je, brate, ja ću napraviti neko sranje i onda vi me i onda to ja je, da, ovo je 20.000 evra, brzo recimo, legne, da. Upadnem u teren 20.000. Ovo je kreativno rešavanje pranja pare. Da. Možda je to neki sledeći nivo. E, ovo je isto zanimljivo, samo pročitati. Vučić analizira stih benda Ništa li logopedi. A nije baš ni analizirao, da je analizirao, da je analizirao, bolje bi pričao o tome. On je u stvari tumačio pesmu kao da je realna. Namerno. Dakle, ko nije ispratio, grupa Ništa li logopedi, čiji je frontman profesor pravnog fakulteta danas, Jovanović, kako se beše zove, Miodrag? Ali Jovanović. On je s bradicom, znate. On je sa čudnom bradicom. Da. Oni su a tu bradicu ima još iz logopeda. Jeste, to mu je tada ostalo. Zaštitni znak. Mnogi ljudi promene te bradice. Možda ne vidi Dima. Gleda ovako. Mnogi ljudi imaju neke eksperimente u mladosti i onda promene bradice, ali on je baš ostao. Da ste drugačiji od tvoje brade. Jeste. Pa dobro, to bih ja možda, deo imidža. Ali znaš što, on ima i dalje deo kose. Ja imam deo kose, možda bih ja više eksperimentio sa... Ima deo kose. Pa ima deo kose. Je dobar. Pa imaš i ti sigurno deo neki kose. Slažem se. Da. Za ljude na Patreonu možda pustim deo kose da vide. Pa da, ali ne možeš da pustiš bradu na zadnjoj strani glavi. Šta si rekao? Sad ste me izgubili. Pazi sad. U svakom slučaju. Najveći hit ili jedan od dva najveća hita grupe Ništa li logopedi je pesma... Ej, nemoj tako, izvini, molim ti, imaju oni dosta hitova. Ali dva najveća. Dobra, ajde. Pa imaju dva najveća hita, znači Pigs from Space i We Are the Mišljenja. Pišite u komentarima. Da. Pa ja sam voleo dosta pesama i onda zato ne mogu da odredim šta da, mi je. Da, mi odredio objektivno. Da li imamo konsenzus da ovo je jedan od najvećih da, hitova? Da, možemo da pređemo dalje. Nisam da. Rekao jedini šta hit. Šta kaže tvoja statistika? To ćemo sledeće. Statistika kaže, znači, pesma je We Are the Serbs. We Are the Serbs, čuvena pesma. Da. Jeste. I predsjednik je stihove u toj pesmi gde on onako dosta sarkastično su pokušavali da prikažu kako nas zapadni mediji predstavljaju 90-ih, periodu, to je znači sredina 90-ih kao koljače, silovatelje, budale, ubice, vikinge. We kill your mother, we kill your dog. Da, on je to predstavio kao da je to stav njegov da on planira da ubija i da siluje sadašnji ovaj profesor. Da, i on mrzi Srbe, to je zaključak. Da. Hoće da siluje Srbe, hoće da siluje vaše majke, sestre. Vaše nas Srbe ili vas stranaca, čije majke hoće ma, da... On je to sve izokrenuo. Kako je on radio analizu u školi, znaš ono kad treba pesmu da... Bukvalno sve. Ne zna on šta radi. Ja on se nadam u školi da je bio štreber. Da, ja nadam se da nije radio analize nego kad ga pitaju nešto šta je tema nekog dela, da iskoristi onu staru, pa sam naslov je kao tema meni dela. Meni je samo zanimljiva ideja... Šta vi mislite da... Zanimljiva je samo ideja da Vučić pusti tu pesmu Ništa li logopedi i da on sluša tu pesmu. Da. I da gleda spot sa onim likom što je visio ispred KST-a koji vozi mala kolica. To je zanimljivo, mada onaj Vučić iz 90-ih moguće da tu pesmu uopšte ne bi gledao kao neki sarkazam. Da bi to je full, bilo bi mu četnička super, da. Pesma. A da, to ti kažem, to je baš program naše stranke. Da, viš taj jedan izlako četnik u...
Namerno su ga uvozili, da, ima i maskirnu uniformu i sve. Njemu se to sviđalo, sigurno. Da. Pušta je na... On je mislio da je pesma... To su slušane Šešeljevoj ovoj svadbi možda. Ovo bi možda, ovo je možda prilika da se ljudi podsete tih pesama i te pesme i žekih. Što da ne, svih jeste pesama, i da možda logo, i neki klinci otkriju taj bend koji je bio menadžer njihov. Jako ja sam zanimljiv. Kad sam bio klinac, baš sam ih hvalio, išao sam i na koncert. Da, jako dobro, mnogo su zanimljivi. Ono rokanje 90-ih njihovo u kombinaciji sa harmonikom meni je stvarno. Meni to super, da, ali ja nešto, znam par pesama, da, ne znam. Potpuno novo i ono, nisu imali baš ništa slično na našoj sceni. I možemo da apelujemo na njih, ne da se možda ponovo oforme, ali bilo bi lepo da jednu par godina naprave da neki koncert. Da bude neki koncert. I da dođu u emisiju. Ono, nostalgije i da dođu 24 minute. Bilo je čak neki kontakt, ali baš ne smo voljeli, kraju, da. Nije došlo do bilo toga, bi da. Stvarno jako lepo i baš bih volio. Ja ih nisam nikad gledao uživo, tako da bih stvarno je volio nakon da. Toliko godina ja kasnije. Ja sam na protestu ga vidio uživo. Ba jeste, ali znaš šta, moram nije da kažem... We are the Serbs. Moram da kažem i ovi Vučić i cela ta ekipa, moraju malo se potrude više. Ovo sad već postate smešno, znaš, kao prozivaš lika za stihove pesme i to kao tumačiš kao ali da je... Ali eto, stiže. Ja realno, i pritom imali smo i u Alu, ja mislim da je bio tekst, gde pišu kao pokušavaju nešto da nađu negativno protestima i onda su uslikali lika sa flašom piva i kažu vidite pije pivo na protestu. Kao na 30 stepeni. Lik samo pije pivo i kao to je ono loša strana meni protesta. Meni je žao što je Vučić stao samo na pesmi We Are The Serbs. On je imao i propuštenu šansu za pesmu Pigs From Space. Jeste, to je kaže, da. Ono, oni šalju svinju u svemir, oni sručnik sa pravnog fakulteta. Ja bih volao njega da čujem kako izgovori Pigs From Space. Papci. Mi se žalžemo da svinje ostanu ovde. Da Retina kona, Pigs From Space. Zar nisu hteli oni da šalju svinje u kinu, ono, papke? Ne, to su papci da. Koje nije niko želeo da kupi. Pigs From Space, da. Tako da, nadamo se će nastaviti da analizira stihove. Evo, preporučujemo predsjedniku da presluša i Pigs From Space, dobra je pesma. Ako ništa drugo. Dobro. Ovo je isto zanimljiv tweet Staša, koji je malo pijamo neki njen biser. Staša Stojanović. Staša, a ja nikad ne znam prezime, da. Znam da je SNS. Staša SNS. Staša SNS. Staša SNS, ovo opet teško prepričati. Dakle, ona je videla Mariniku Tepić koja u Skupštini stoji i evidentno je da snima mobilnim telefonom preko puta šta rade poslanici vladajuće stranke. Mm-hmm. I onda je ona okačila njenu fotografiju i objasnila je kako je to, kako se to dvostruke aršini, što nju niko ne proziva, što slika selfie tokom zasedanja Skupštine, a mene kad slikam selfie ljudi razloče. Samo se nekako ovaj, sama sebe odrukala da slika da. Selfie. Staša i ne zna da ima druga kamera ovamo. Samo zna za selfie kameru. Kad neko trži ovako, da, neko vidi snima svoju glavu. Da, meni je bilo zanimljivo da vidim ono profil Marinike Tepić koji objavljuje ono seriju seksi selfija i skupitin. Ali slučajno možda selfija, to je još bolje. Znaš ko baba kad slika sebe slučajno. To se meni desio sad na protestu. Ja bukvalno sam ispod debil. Spuštamo se iz Kneza Miloša. Ja hoću da snimim koliko je reka ljudi i ja kao škljivac sam par puta pogledam, ja slikam ono nebo. A sreće i tamo ima, pa dobro. Ima, da, ono videlo se. Okreći dobro, telefon. Slikao si masu pozadnje. Bukvalo sam kone dede, da, što snimaju svadbu i sebe kako se keze. Ili oni kao ono, kad majmun nađe nečiji telefon, znate, oni snimci uvijek imaju. Najbolji selfie. Da, najbolji selfie. Dobro, pa dobro, mislim, okej, okay, to je ovaj, jednostavno... Dobar pokušaj. Da. Jeste, to su oni učili, vjerojatno, na Akademiji mladih lidera da koriste takve stvari podmetačine i to. Ali ovo je pohvalno, moram da kažem, za opoziciju, što su konačno počeli da slikaju ove za vreme izlaganja nekog da, drugog, ne vidimo, jer mi ne vidimo zapravo šta se dešava, mi vidimo samo govornicu. Da, režija prebaci uvijek kameru koja ne snima ono što je najzanimljivije. Da vidimo samo govornika, da. Ne vidimo ove koji dobacuju. Gađaju. I počeli tako konačno da, je... da slikaju to, da snimaju to i da kače. Bilo bi jače da slimaju selfie, znaš, ono, Aleksić je ono, Ćuta, rada mi kao ono, ali sa pljugom kao. Pazi, može to, što da ne, dajte nam još selfie iz Skupštine, što gledamo samo Stašu. Da. Pa nema li, vadi, ostali vadi, imaju šta ono, da slikaju. Da, dosadne njena više glava, videli smo. Jeste. I imamo posljednju vest u ovom segmentu. Ovo je isto, ovo je čak i aktuelno, on kao da je predvideo šta će se dešavati. Kaže... Kaže, lakše platite ljudima štetu od poplava nego ulagati u kanalizaciju. Čekaj, kako, nevjerovatno, ne razumem. To je rekao gradonačelnik Novog Sada i ovaj, oni su već... Je li ko zna kako se zove gradonačelnik Novog Sada? Ma, koga briga. Kako smo najgori Beograđani. Bukvalno. Ali koga briga, stvarno. Ove, mogli su stave koga god, da, ono, bukvalno da. Su izvukli nekog lika
Vučevića kao, ovaj, mislim, bio neki Vučevićev pomoćnik ili zamjenik, tako nešto. Sam jedva smo Vučevića naučili koliko je bio nebitno. Zove se Vučevićev pomoćnik. Bukvalno. Popunjen profil. Da, oni su imali kao neke poplove na par lokacija u gradu još ranije, ono, dok su padale ove kiše tokom proleća i ljudi se naravno bune jer kao bila je neka ta ulica je rekonstruisana, čak i ne znam šta je uložen neke pare i kao i opet se poplavi tu svaki put, ono, tako da su ljudi malo, ovaj, popizdali već od toga. To su milenijumske poplave. I čekaj, ovo je rešenje. Platiš ljudima nakon što se... Jeste, da. I kao on je jeftinije, to, uštedeo si. On je to rekao jer kao njegovo objašnjenje je da te kanalizacije koje bi mogle da prime toliku vodu, to su neke kao nisu obične kanalizacije, nego neke fancy u koje bi se... Koje nisu zapušene za početak. U koje bi moralo dosta da se uloži para i onda kao njima se, jel, kao drže i više isplati da plate ljudima štetu. A sad, šta ćeš ti da izgubiš on u tim poplavama, njih ne zanima. Ovo je lik radio u osiguranju. A isti princip ima i za pse, lutalice, to sam čuo. Aha. Da kao neće da ih jure i to da ih nešto to, azile da imaju tako. Dobro. To, nego samo ti plati ako tu ujede. I to je to. I to je to, da. Da. Koje su šanse da će da ujede sad baš toliko ljudi? E, pa ima sad ti koji idu kao guraju štapom sve. Bilo je zloupotreba sa tim, to je isto bilo bizarno, isto malte ne nije njuz, ono kao ne znam koliko je bilo u nekim gradovima skočilo kad su ljudi skontali foru, koliko je skočilo ujeda pasa navodnih, a bilo je kao i pravih ujeda, ali su skontali da ljudi uzmu ne znam koju lobanju od psa ili neke druge životinje, skuvaju je i onda sebi ujed naprave ono na nozi tom lobanjom, nije ih stvarno ujeo pas. Sada ćeš da kažeš da nekako skuvaju je i onda se poliju u tom vodu. Ne, ostane samo lobanja i ono naprave... Odakle im pas čija glava? Pa taj to je dobro pitanje. Da, znači upravo ubio psa. Da, i onda ono, da. Pa čisto da bi kontrolisali ujed. Ono da ne ujede da, pas koliko hoće. Ako imaš previše perfektan ujed, možda je malo sumnjivo ako se pa svaki zubo. A bilo je sumnjivo kad je skočio taj broj ujeda, ne znam koliko, ono, i ali dobijali su ljudi oštete. Ali onda je pedak ako tebe stvarno ujede neki ono pas, neka lutalica, ne da ti kažeš, ali kao majke mi, ne, ovo je autentičan ujed. Ne, kao imam snimak. Kako moram pogledamo tvoju kuhinju. Druže. Što si kuvao? Da, jeste. Tako da, eto, to je vrlo originalno rešenje za poplavu. Pa dobro, ovo je čak i dobro smišljeno rešenje. Ima smisla od svega što oni rade ovo kao dobar plan. Misliš kao neko ima platit plan? Platit ćemo. Ali da su u fazonu, ovo nas manje košta. Eto. Mogli su i da ne plate. Da. Da. Pa to je samo ako smanjiš očekivanje. Znači, aha, ako platit će onda, okej, okay, bože moj. Ono. Ovo je kao isto tabloidi kada lakše im je da, odnosno bolje im da plate kaznu, kada ih tužiš, nego da ne objave to, tu gadost ili ne znam nija šta, jer znaju da će profitirati na da neki drugi način. Da ti u startu, kad budžetiraš, imaš planirane troškove, ti napišeš to, kao i ovdje što napišu, štet od poplave, ajde odvojimo koliko će otprilike biti. I... Ali čekaj, mislim, onda tako kad postaviš stvari, mi uopšte ne moramo da imamo nikakvu kanalizaciju. Ništa, ovo je jako, da. Ne moramo ništa dosta, da imamo. Da, dosta dobre to rešava rešenje. Probleme, da. Ni struju, ništa ne moraš. Samo platiš neku odštetu ljudima i to je to. Eto plana. Da, jeftinije je živjeti kao u kamenom dobu. Jeste, da, na tragu je ovaj čovjek nečemu. Možda mu zapamtimo ime. Sljedeći put. Evo, obećamo sljedeći podcast, znaćemo kako se zove. Kad bude imao novu dobru ideju, ovaj, zapamtit ću. Ja mislim iz principa ne treba. Prvo pojavljivanje u našem podcastu je okej da ne znamo kako se zove, već naravno. Drugi put je okej da ga ispoštujemo. Čičičić. Ovo je njihov Čičičić. Da. Pazi, ako stavaš u SNS i dalje ne znamo kako se preziva, barem on, neki od nas. Dobro. To je Dinović. Stanković. Vidjet ćemo ako nastavi ovaj... Pa kad krene da se ono ovaj, da preleću na drugu stranu, znam si promeni Staša samo u jednom trenutku, Staša moramo. Staša moramo, ex-SNS u zagradi. To bih hvalao da vidim. Da, da ništa, to je bilo sve za ovaj Nije News. Vidimo se ljudi. Ćao. Ćao. Ćao.